Dobar dan, dobro nam došli u Među nama. Utorak je i ovo su vesti dana po našem izboru. Grupa intelektualaca i javnih ličnosti predstavila inicijativu Pro glas, cilj da se ohrabre građani, da menjaju stvarnost u Srbiji, da izađu na izbore i zaustave eksploziju kriminala i korupcije u društvu. Smatram da je naša dužnost i obaveza da ohrabrimo i podstaknemo sve građane, a posebno mlade ljude, čija je budućnost u ovoj zemlji, da se uključe i uveruju u snagu izbornog procesa, da je svaki glas doprinos. Pretnje, zastrašivanje, govor mržnje i nasilje nad novinarima i dalje izazivaju zabrinutost. Ovo je samo deo godišnjeg izveštaja Evropske komisije o Srbiji u koji je Radio Slobodna Evropa imala uvid. Podaci o kilometrima novih puteva koje iznose vlast i opozicija bitno se razlikuju. Apsolutno smo za to da se grade putevi i nemamo nikakav problem sa time i dobro je da se grade. Ali problem nije u gradnji, već i u građivanju. Problem je što su ti putevi tri puta skuplji nego što je njihova realna cena. Među nama u Mladenovcu gde se hapse automobili zbog transparenata protiv Vučića. Neka uzmu. Ja sam ovde, moje jedino oružje je olovka i pisana reč. Podavit ćemo ih sa tri kapi mastila kao Jovan Dučić. Aktivisti Saveza ekoloških organizacija Srbije upali na panel o rudnim i mineralnim resursima Srbije na kome učestvuju strane kompanije. Mogu li protiv bolova i oni za smirenje da izazovu zavisnost i da li je uzrok te zavisnosti genetski predodređen? O tome danas sa profesorom doktorom Radanom Stojanovićem. Među nama će biti i prva eliminisana takmičarka najvećeg gubitnika Aleksandra Milanović. I da krenemo, grupa intelektualaca i istaknutih ličnosti iz nauke, kulture, obrazovanja, medija, pravosuđa donela je proglas ili proglas kojim žele da ohrabre građane da se aktiviraju, da izađu na izbore i da povrate svoj suverenitet. Tekst proglasa će u četvrtak biti pred građanima koji će moći da ga potpišu i podrže. Ovaj proglas nije proglas jedne zatvorene grupe ljudi. Mi ga nudimo kao otvoreni tekst u kome se može dopisivati i može ponešto skidati, mogu se praviti zamerke i tako dalje, ali zaista je to proglas koji mi očekujemo da bude izložen kritičkoj analizi onih koji ga čitaju i naravno one koji se slažu, mi bi voljeli da ga i potpišu. Smatram da je naša dužnost i obaveza da ohrabrimo i podstaknemo sve građane, a posebno mlade ljude, čija je budućnost u ovoj zemlji, da se uključe i uveruju u snagu izbornog procesa, da je svaki glas doprinos i da jedino akcijom možemo da promenimo našu stvarnost. Kada država izgubi bitku sa vlastodržcima, društvo postaje zverinjak. Ja sam došao danas ovde zajedno sa ovim ljudima da kažem da ne želim da živim u zverinjaku, želim da živim u normalnoj Srbiji. Sudijama je poverena jedna grana vlasti i svako ko je ne brani, ko saučestvuje u njenoj razgradnji, je izdao svoju profesiju. Zato mislim da je sudijama ovde mesto. Zato smo, kao što ste čuli, pozvali građane na prvom mestu da dignu glas. Ne samo na glasanje kao njihovo ustavno i zakonsko pravo, nego da dignu glas u najrazličnijim oblicima tog pojma. Od bivšeg apstinenta, a budućeg glasača, preko kontrolora izbornih i predizbornih mahinacija, do učesnika protesta, od onoga koji ubeđuje i širi istinu i ohrabruje do onog koji predlaže rešenje i nudi pravce za izlaz Srbije sa ove stramputice. Za svakog ima mesta i svako ima svoju ulogu.
Srbija nije dobro prošla u godišnjem izveštaju Evropske komisije. Slučajevi pretnji, zastrašivanja, govora mržnje i nasilja nad novinarima i dalje izazivaju zabrinutost. Sve to navodi se u izveštaju koji prenosi Radio Slobodna Evropa. Naša država je dobila loše ocene, između ostalog, i u ključnim poglavljima 23 i 24 o vladavini prava. Više o tome čućemo sada od naše Marije Čanković. Marija, kada će Evropska komisija zvanično da objavi ovaj izveštaj? Majo, Evropska komisija bi godišnji izveštaj za sve zemlje regiona, ali i zemlje istočnog partnerstva, odnosno Moldaviju i Ukrajinu, objaviti sutra. To je inače najznačajniji izveštaj za sve one zemlje koje pretenduju da budu članice Evropske unije, jer se on bazira na ona ključna polja koja bi trebalo unaprediti da bi na kraju do samog članstva i došlo. Kada je reč o Srbiji, znamo da od 2021. godine Srbija nije otvorila ni jedan klaster zbog toga što je odbila da uvede sankcije Rusiji. Kada je reč o ovogodišnjem izveštaju, kao što sam rekla, iako će zvanično biti objavljen sutra, Radio Slobodna Evropa je objavio neke delove izveštaja i navodi se zapravo da, iako je strateški cilj Srbije članstvo u Evropskoj uniji, Srbija sklapa trgovinske sporazume sa Kinom i ostalim trećim zemljama koje ne poštuju standarde Brisela. Naravno, vrlo važna tačka u ovogodišnjem izveštaju jeste Kosovo. Navodi se da bi Srbija trebalo da uloži veće napore da bi se unapredila normalizacija odnosa sa Kosovom, a sa druge strane je tu takođe veliki deo u ovom izveštaju, osim odnosa sa Kosovom, jeste posvećen i tome kakvo je stanje u medijima, odnosno zabrinjavajuće su slobode u medijima. Takođe se i u ovom izveštaju decidno navodi, odnosno podsjeća da je REM u avgustu ove godine trebalo da dodeli petu nacionalnu frekvenciju u određenoj televiziji, ali da do toga nije došlo i to zbog, kako su rekli, nekih neopravdavajućih izgovora. E sada, šta je ovde ono što bi trebalo, na šta bi možda trebalo posebno obratiti pažnju i šta zapravo sve ovo što sam navela znači konkretno u praktičnom smislu i za građane Srbije? To danas pitamo mog sagovornika Marka Todorovića iz Centra za evropske politike. Marko, šta je negde na vas ostavilo najveći utisak kada sam spomenula sve ovo što možemo očekivati i kada ovaj izveštaj Evropske komisije bude zvanično objavljen? Da li je to odnos sa Kosovom, spoljna politika? Šta bi možda, na šta bi najviše trebalo obratiti pažnju? I opet ono pitanje, šta to konkretno za nas kao građane Srbije može značiti? Pre svega, istakao bih da ovaj izveštaj Evropske komisije verovatno nas neće mnogo iznenaditi i da će ličiti na one izveštaje koje smo viđali prethodnih godina, gde zapravo osnovno pitanje na putu evropskom putu Srbije jeste normalizacija odnosa sa Prištinom. Dakle, tokom prethodne godine imali smo povlačenje Srba iz kosovskih institucija i nakon toga niz određenih problema koji su kulminirali događajima u Banjskoj. I po mom mišljenju, glavna poruka ovog izveštaja Evropske komisije svakako jeste da treba uložiti dodatne napore i sarađivati, između ostalog, i sa institucijama u Prištini kako bi se počinioci kaznili za događaje u Banjskoj. Takođe, kao što ste istakli, još jedna izuzetno važna tema jeste usklađivanje sa spoljnom i bezbednostnom politikom Evropske unije. Dakle, iako možda se sada medijski fokus pomera sa događaja u Ukrajini, Ukrajina i dalje ostaje najvažnije pitanje za Evropsku uniju u spoljnopolitičkom smislu i potpuno je logično očekivati da zemlje kandidati, između ostalih i Srbija, moraju da se usaglase sa spoljnom i bezbednostnom politikom Evropske unije. I ono što ćemo gotovo sigurno sutra videti u izveštaju jeste da će se kritikovati što Srbija nije uvela nijednu meru protiv Ruske federacije zbog agresije na Ukrajinu. To je ono što sam ja spomenula u svojoj najavi. I možda kratko, na koji način će zapravo sve ovo što je navedeno u samom izveštaju uticati negde u praktičnom smislu na nas u Srbiji? Da li postoje možda šansa za one eventualne sankcije, odnosno sankcije su gruba reč, ali za ono o čemu smo razgovarali i u prethodnom periodu? Znači, ne sankcije u smislu konkretno na građane Srbije, nego recimo da su i dalje zaustavljeni pregovori između Beograda i Prištine. Kako sada to vidite?
Sankcije su svakako daleko i ne možemo ih očekivati u nekom doglednom periodu i verovatno ih ni nećemo videti. Ali ono što očekujemo u narednom periodu, pre svega od Evropskog saveta u decembru ove godine, jeste da se Evropska unija dodatno založi za proširenje, odnosno da revidira određena pravila tako da omogući verodostojniji proces proširenja. Dakle, da države u zavisnosti od onoga koliko napreduju na putu ka Evropskoj uniji bivaju nagrađene, pre svega povećanim fondovima ili učešćem u institucijama Evropske unije. Samim tim, mi možemo očekivati u narednom periodu, dakle, i ukoliko bi došlo do da kažemo određene vrste revidiranja metodologije proširenja, onda bismo mogli svakako očekivati određene sankcije ukoliko bi Srbija i u tom trenutku kada Evropska unija već pokazuje dodatne napore i interesovanje za proširenje, ukoliko se Srbija ni u tom trenutku ne bi usaglasila sa spoljnom i bezbednostnom politikom Evropske unije i ukoliko bi i dalje, odnosno ukoliko ne bi sarađivala sa Prištinom, onda bismo svakako mogli da očekujemo određene pritiske i probleme na putu evropskih integracija. Hvala vam najlepše što ste govorili za Među nama. Bio je sa nama Marko Todorović iz Centra za evropske politike. A Majo, mi samo još jednom da podsjetimo i da kažemo da ćemo nešto više detalja o godišnjem izveštaju Evropske komisije znati sutra kada on bude i zvanično u potpunosti objavljen. Hvala ti mnogo. Bila je ovo naša Marija Čanković. Hvala najlepše i tvom sagovorniku. Aleksandar Šapić, kandidat SNS za gradonačelnika Beograda. Premijer Srbije Ivica Dačić, to je naziv izborne liste okupljene oko Socijalističke partije Srbije. Srpska napredna stranka prva je predala listu gradskoj izbornoj komisiji. Deja vu ili pak sve isto kao i na izborima 2022. Vađenje iz naftalina nekadašnjih radikalskih saboraca jedna je od retkih promena u kampanji na koju je vladajuća stranka navikla. Najveća sličnost s prethodnim izborima jeste težnja ka manipulaciji koja će izazvati stalnu dominaciju vladajuće partije i njenih satelita na vlasti. To u prevodu znači da izbori nisu ni raspisani, a neko već skupio i ove potpise. Ako za početak uporedimo samo sa prethodnim izborima, vidjet ćemo da je Srpska napredna stranka opet prva predala potpise. Jedan od najuticajnijih efekata u socijalnoj psihologiji, kada imate utisak da većina nešto radi, vi onda težite da budete deo te većine. I u tom smislu je kada predate listu tako rano, vi zapravo na neki način signalizirate da je većina uz vas i pridobijete upravo one koji razmišljaju na taj način. Kada svoju priču po običaju zasnivate na manipulaciji, onda ne morate menjati ni izborne slogane, objašnjava Radosavljević. Onda možete da slažete, možete da uzmete izborni slogan koji je uzeo verovatno najveći modernizator u proteklih 50 godina u Republici Srbiji. Srbija ne sme da stane! A neki su iskopirali sami sebe iz 2022. SPS-ov slogan je zapravo pokušaj da se igra na ono što je u nekoj meri najveći legat SPS-a do tada. To je zapravo ta snaga koju Ivica Dačić ima u tom tranzicionom periodu između vlasti Demokratske stranke i vlasti SNS-a. Dakle, to je bio taj period kada je on bio taj tas, ne samo tas na vagi, nego zapravo onaj bez kojeg nijedna od ove dve suprotstavljene strane nije mogla da formira vlast. I u tom smislu on na neki način pokušava da proda sebe jačim nego što jeste u ovom trenutku. Nisu planirali da promene ni kandidata za gradonačelnika. Toma Fila je naš kandidat za gradonačelnika. Niko od SNS-a ništa novo. Kandidat za prvog čoveka Beograda isti kao i prošli put. Čudan scenarijo bi zapravo bio jedino to da nakon, u ovom slučaju, skraćenog mandata u Beogradu, vlast izađe sa novim kandidatom. Zašto bi to bilo čudno? Pa to bi bilo čudno iz razloga što bi onda to bio signal biračima da nešto nije bilo kako treba. Umeđu vremenu, standardno, hemijske, blokčići, paketići, pozivi, dolasci na vrata. I ovo na novo. Ništa se ne menja.
imaćemo gomilu recikliranih kadrova, neko će se iz drugog reda pomeriti u prvi, neko iz trećeg u drugi, ali mi tu nemamo kvaliteta, nemaju sposobnost da predvide moderne tokove, nemaju sposobnost da vode državu, nemaju sposobnost da vode Beograd, ali imaju sposobnost da budu, da postignu jedan rekord, do sad nezabeleženo u istoriji srpskog parlamentarizma, da budu najkorumpiranija i partija koja do sad najviše opljačkala građane Republike Srbije. Irena Štikovac, Televizija Nova. Kapitalni infrastrukturni projekti su okosnica predizborne kampanje aktuelne vlasti. Predsjednik tvrdi da se nikada više nije gradilo, da je izgrađeno više autoputeva nego u periodu od 1945. do 2012. godine. Zvanična statistika i praksa pokazuju drugačije. A stručnjaci postavljaju, kažu, ključno pitanje. Pod kojim uslovima su sklapani sporazumi o kapitalnim projektima? Više od Tita, dvostruko više od prethodne vlasti, čini se svakodnevno u svojim obraćanjima, predsjednik Srbije ističe prednost u kilometrima izgrađenih autoputeva u decenijskoj vladavini SNS-a, dok kilometre pretvara u cifre, dodaje da to građani najbolje vide, a oni vide baš ovako. Ja mislim da ni jedan ni druga, pošteno. I ovo je sad što se gradi, sve je to nešto na neku silu, a ne vidim razlog, pogotovo autoput za Crnu Goru. Ja bih prepitao se koji su kvalitetniji. Da li ovi što su urađeni pre ili ovi sad? Republički zavod za statistiku ne oslanja se na pamćenje. Podaci pokazuju da je do 2012. godine izgrađeno više puteva nego u proteklih 10 godina. U tom slučaju onda bolju propagandu ima ova vlast od one prethodne. Televizijska kampanja koja je od autoputa napravila svemirski brod, a to je potpuno normalno da svaka država ima razvijene autoputeve. Ja stvarno ne vidim 1000 km autoputa u Srbiji ovog momenta. Sa pomenutim hiljadama kilometara izgrađenih saobraćajnica, kojima se aktualni režim hvali, u Pokretu slobodnih građana povlače paralelu sa rastućim nezadovoljstvom stotine hiljada građana. Oni se hvale time da su izgradili 445 kilometara autoputa, odnosno 445 hiljada metara autoputa. Ja sam samo uporedio to, upotpunio tu sliku time što na svaki metar tog puta, u svaku od tih traka, vi možete da stavite po jednu osobu, dakle 445.000 oni koji su napustili Srbiju za vreme mandata vlasti Srpske napredne stranke, toliki broj ljudi koji živi ispod granice siromaštva u ovom trenutku u Srbiji i isti taj broj ljudi, odnosno isti taj broj mladih ljudi u Srbiji koji su još uvek samo fizički prisutni u Srbiji, a koji odavno planiraju da napuste našu zemlju. Da računica kojom se rukovodi predsednika, kojom se dogovaraju najveći infrastrukturni projekti, ima i drugu stranu medalje, slažu se i ekonomisti. Netransparentni tenderi, bilateralni sporazumi gde se favorizuju isključivo strane kompanije u ukupnom zbiru daju najskuplje puteve. Sve ide na bilateralno ugovaranje. S te strane možete obećati nešto partnerima što ne biste mogli u javnom nadmetanju, oni mogu obećati nešto vama. Možete i sakriti neke detalje ugovora koji možda nisu kobni, ali bi kod dela građana izazvali nelagodu i mogli bi da vas omrznu zbog toga. Dakle, to je nešto što je realno Srbije već jednom 20 godina. Mi imamo opsednutost to ime da pumpamo indikatore, umjesto da nam indikatori budu pokazatelj kako radimo. A kako tvrde naši sagovornici, radi se najmanje u interesu domaće privrede i građana. Čak ni tvrdnje predsjednika Srbije da direktne strane investicije utiču na rast BDP-a ne stoje, budući da nema efektivnog niti održivog privrednog rasta. Radica Stevanović, Televizija Nova. Biljana Stepanović, direktorka i glavna i odgovorna urednica časopisa Nova ekonomija, naša prva gošća danas. Dobar dan, dobro vi došli. Hvala puno što ste nam došli. I da vas pitam za raspoloženje. U kakvom raspoloženju ste dočekali početak ove nove predizborne kampanje? U euforičnom, šalim se, naravno. Pa mislim, mi stalno imamo neke izbore i ok, sad će izbori. Jedino bih volela da ne bude previše prljava kampanja, ali mislim da se džabe nadam. Vidjet ćemo sad. Da, pitam vas jer, evo, čitam vašu novu ekonomiju i to je kolumna divnog Voje Žanetića koja je pod nazivom Jedno te isto. Pa evo, samo podvukla sam par delova. Šta je samo jedno te isto? Kaže, ponovo Prokop. Ponovo su tu plakati različitog, a opet jedno te istog sadržaja, polepljeni po zidovima i stubovima, od opozicionarskih glava nevešto nabuđenih na ustašku uniformu do izleta koje vladajuća opština organizuje za penzionere. Pa onda ta tužna opaska sajam knjiga, možda poslednji put pod kupolom Beogradskog sajma,
pa opet jedna te ista stopa rasta BDP-a koja će dobiti novi potemkinovski uzlet. Tabloidi urlaju na izdajnike, televizije su sve redovnije u vanrednim obraćanjima, prebrojavaju se i dele nepostojeći mandati. Je li jedno te isto? Pa jeste, zato što ova vlast se istrošila do te mere da ona nema više šta novo da ponudi. I mi tačno vidimo pravilnost. Pred svake izbore, mada oni vode kampanju i između izbornih ciklusa, prosto ne prestaju to da rade. Dakle, satanizacija svih koji podignu glavu i nešto imaju da kažu, odmah su neprijatelji i protivnici, sredstva se ne biraju, otvara se taj nesrećni prokop i ta železnička stanica, mi smo ovamo ostali bez železničke stanice, znači obećavaju se, ne znam, brda i doline, evo već 2027. imaćete toliku i toliku penziju i platu. Kako pretekne? Daju se netačni podaci koje ne možete vi sad da proveravate jer ste zasipani svakog dana. Šta će neko drži olovku i da gleda sa statistiku, nemoguće. Dakle, ništa novo, jer vlast nema ništa novo ni da ponudi. Već smo čuli 100.000 puta i oni to recikliraju u nedogled i to voja i piše kod nas u kolumni. Da, da. E sad, postoji jedna želja da se nešto promeni, da ne bude jedno te isto, a to je da ljudi u većem broju malo se osveste, da razmisle i da izađu na izbore. Danas je velika grupa naših zaista eminentnih javnih ličnosti napravila jedan proglas, ili kako je napisano, možemo da ga čitamo i pro glas, da. Dakle za glas, i vi ste među njima. Dakle, vi ste jedna od potpisnica ovog proglasa. E sad, zbog čega je to važnije izaći na izbore ovog 17. decembra? Pa ne, to je, da kažemo, kratkoročni cilj je izađite ljudi na izbore, glasajte za koga hoćete, ali o vašoj se sudbini radi, o vašoj se koži radi i nemojte da budete izbeglice iz sobstvenog života, da govorite nemam za koga da glasam, svi su isti, to je najgora mantra koju nam je ova vlast nametnula i da vi sada prosto dobrovoljno odustanete od sebe i svog života. Mi prosto ljudima hoćemo da kažemo izađite, uzmite svoj život i svoju sudbinu u svoje ruke. I najzad svi mi to već i godinama unazad govorimo. Ali dugoročni cilj je mnogo važniji, jer ovi izbori će da budu i da prođu. Biće još izbora u ovoj zemlji. Ali ideja je promena sistema. Uvođenje ponovo pravne države koja je potpuno razrušena. Uvođenja pravila, uvođenja, ako hoćete, poštenja elementarnog, gde nije sve dozvoljeno, gde ne odlučuje o svemu jedan čovek i njegovi klimoglavci okolo, gde osoba koja formalno drži funkciju predsednika vlade neće na Twitteru da se obračunava sa političkim protivnicima, već da vrši svoju funkciju, gde se biznismeni neće plašiti da rade svoj posao, da se za njih čuje, da nešto kažu. Prosto, gde ćemo da govorimo o obrazovanju, o kulturi, o umetnosti, o napretku nekom, a ne da živimo u ovom tamnom vilajetu u 21. veku. Nije ideja ni da se promeni vlast, pa da dođu takvi isti ili još i gori, ako je sad to moguće. To je sad pitanje da li je moguće i koliko. A da se ostavi ovakav nakaradni sistem. Ja se protiv toga sama borim toliko godina. Svi ovi ljudi, potpisnici, se sami bore na neki svoj način. Na svaku svoju oblast. Pa jeste. I sad smo rešili da se udružimo, da pozovemo sve druge ljude i da kažemo ljudi, ako vi takođe mislite da ovo nije normalno, a da smo mi zaslužili da ovaj jedan naš život koji nam je dat proživimo normalno, dajte, aktivirajte se na početku, glasajte za koga vi želite i mislite da treba, a posle toga da svi zajedno menjamo sistem, da ga vratimo gde treba da bude. Znači, vladavina prava, vladavina institucija, da se zna ko šta radi, da ne odlučuje o svemu jedan čovek kako njemu dođe, da možete slobodno da govorite. Pazite vi, kada ja sad treba da budem hrabra da govorim. Prisam ja, Marija Bursać, na prkosima da bacam bombe, ja samo hoću da govorim, to je moje ljudsko pravo, elementarno. Vi sad treba da ohrabrujete ljude da govore. Postoje ljudi koji su podržavali neku stranku, Srpsku naprednu, u ovom slučaju možda su progledali, možda su se predomislili. Možda strah ljude drži, jer mnogi ljudi su u strahu. I to treba razumeti. Nismo svi od istog materijala. Mi hoćemo da ih ohrabrimo, da kažemo ljudi, dajte uzmite svoj život u svoje ruke, radi svoje dece, radi potomaka, radi sebe samih.
To je cela ideja. Dajte da učinimo šta možemo, jer nekako mislim, nema čovjek više prava ni da ćuti. Naročito ljudi koji razumeju što se dešava. Ja ne zameram ljudima koji ne razumeju. E pa hajde da popričamo o tome koliko razumeju. Kada nam se objašnjava kako živimo, objašnjava nam se na nekom nivou koji možda ne razumemo. Kada nam se govori o BDP-u, kada nam se govori o milijardama, kada nam se govori o lex specialisima za Expo, kada nam se govori, ne znam, o kapitalnim projektima. Da li vi, Biljana, mislite da će ovoga puta to odlučivati, to što čujemo u smislu vrlo ozbiljne propagande u ovoj predizbornoj kampanji, da će to odlučivati kod građana ili će odlučivati, ako tako možemo laički da kažemo, ta neka naša mala mini ekonomija? Koliko potrošimo u samoposluzi, koliko ćemo platiti račun za struju i za gas, je li imamo para da pošaljemo dete na ekskurziju, je li imamo novca da mu kupimo novu garderobu kada mu je potrebna? Dakle, je li došlo to vreme u svesti ljudi da odbace ono što čuju i da pogledaju kako žive? Pa ja mislim da je zapravo samoposluga najveći neprijatelj ove vlasti. Jer vama predsjednik može ovako besomučnom kampanjom da svakog dana presira mozak i nervne završetke svojim pričama, kako je super i pre njega ništa nije postojalo, pa je on došao i doneo nam autoputeve da nam crta po onim tablama koje su mu poklonili Kinezi. A mi ne znamo koliko su nam Kinezi naplatili uopšte te autoputeve, jer su i to direktni pregovori kako ta cena raste. I nekad je, možda će da se ispostavi da je cena tih autoputeva kao da smo probijali Suetski kanal. Vidjet ćemo. Ali to ljudi zabavljeni svakodnevnim životom teško mogu da sad ono sve sagledaju. Ono što mogu da sagledaju, to je koliko oni mogu da kupe u samoposluzi, koliko oni mogu da deci obezbede. Jer znate šta? Granica siromaštva se meri na različite načine. Apsolutna granica siromaštva je ona kad ne možete da obezbedite elementarne potrebe za preživljavanje. Znači da jedete, da spavate, da se zimu zgrejete i obučete nešto i obujete cipele. Ali relativna granica siromaštva je kad ne možete sebi da priuštite ono što pripada ljudskom biću u evropskoj civilizovanoj zemlji 21. veka. To je da školujete decu, da ih pošaljete negde na more, da idete vi na more, da idete da čitate neke knjige, da gledate neke predstave, neke filmove, neke koncerte. Kod nas to ne postoji, o tome se ne priča. Pa dobro, objašnjeno nam je da je to razmaženo. Pa nameće nam se ta filozofija siromaštva protiv koje se ja uporno i onako, kako da kažem, sad već tvrdoglavo borim. Nemojte da mi namećete tu filozofiju siromaštva, a s druge strane mi bodete oči svojim ponašanjem koje je potpuno suprotno tome. Nama se govori da mi treba da jedemo najgrđi, najcrnji i najnekvalitetniji parizer, koji je gori od, bolje da uzmete džem od šljiva i hleba i masti, nemam pojma, nego to. Dakle, ministri u vladi Srbije, ekstra bogati ljudi, i Siniša Mali i Toma Momirović, ono, ritualno jedu taj parizer da nam pokažu kako je to nešto super, a onda članice kabineta predsjednika se slikaju, ja sam to shvatila kao prst u oko ljudima koji vide, naročito na Twitteru, sa tašnama i garderobom od više hiljada evra. Ne možete to da radite. Dobro, posle je to bilo demantovano. Vi ste videli da je predsjednik izneo cenu te jedne famozne tašne koja, nažalost, nije tačna. Ja moram nažalost da kažem, je mnogo skuplja. Prvo što ta cena nije tačna, a drugo, ako je, ne daj Bože, i tačna, on je svoju prvu saradnicu optužio da kupuje lažnu ili, što bi rekli, fake robu, jel? Da, mislim, znate šta, to je još gore. To je još gore. Ali da vas pitam, opet ja, ajde da, ono, da pitamo iz pozicije naroda. Kada taj narod vidi, slušala sam vas u jednom podcastu, ste govorili o tome, kada taj narod vidi dvojicu verovatno najbogatijih ministara u vladi Republike Srbije, kako su oduševljeni u samoposluzi šta sve može da se kupi za 1000 dinara. Jel oni prihvate tu poruku ili zaista kažu, pa
ovo nije baš u redu. Nije u redu da nam se prilazi na ovakav način. Pa znate kako, narod nije jednoznačna kategorija. Narod ima svoje, da kažemo, različite ono nivoe po svemu, i po standardu, i po obrazovanju, i po sposobnosti percepcije nečega što se govori. Znači, kad kažemo narod, u svakom narodu, pa i u našem, postoji sloj ljudi koji prosto nije u stanju da dobaci i da razume to što im se servira i da, odnosno, shvata ga zdravo za gotovo. Postoje ljudi koji su neko vreme bili spremni da to veruju, ali sada se osvešćuju i neki sebi tek treba da priznaju, a neki su priznali da su, nisu bili u pravu, i to je legitimno. Zašto? Nije to sramota. Verovali ste, sad vidite da nije tačno. Postoji sloj ljudi kome je sve vreme sve jasno, ali iz nekog razloga ćute. Zašto? Pa ili iz straha, ili zbog nekih dnevnih lukrativnih interesa, ali dnevnih, bez strateškog promišljanja da će i njima, ako se ovo nastavi, u budućnosti biti gore, jer zemlja rapidno propada. Dakle, kad kažemo narod, postoji veliki broj ljudi koji jako dobro shvata šta se nama dešava, uprkos ovolikoj blokadi medija, jer postoje društvene mreže, svi su na Facebooku danas, većina je na Instagramu, znači ako želite da saznate, možete. E sad, kakve kompromise i zbog čega sa sobom pravite, to je druga stvar. I druga stvar, na koji način se i taj izborni proces vodi. Naravno, stalno su neke smicalice i mahinacije, ništa nije transparentno, ali hoću da kažem, mnogi ljudi shvataju upravo kad odu u prodavnicu, kad treba deci da plate ekskurziju, kad prime platu i vide šta imaju. Mislim, ne može, tu nikakva priča više ne pomaže. Da, videla sam kod vas na Twitteru. Kažete, ja u prodavnice više neću ići, padam u bedak. Tunjevine iskuplja roba pod ključem, a kafa i čokolada na kasi za kasirke, pa ona dodaje. Mnogo se sada krade, kaže, pa čuvaju. Onda, sledeći put, kad kažete, odem posle dužeg vremena u jedan veliki diskont, uvek su bile gužve, sad prazno ko nikad, kupim dve kese osnovnih stvari, račun 10.000 dinara. Jeste. I onda me ljudi na Twitteru pitaju, pa šta si ti to kupovala, pa luksuznu robu? Pa o tome se radi. Mnogim ljudima je mozak ispran, žao mi je. I oni treba da razmisle, pa jel sam ja zaslužila da posle celog radnog veka pošteno provedenog, ozbiljno radeći, mogu da odem u supermarket, da kupim šta ja želim. Da jedem šta hoću. Da jedem šta se meni jede i da ne moram da se prebrojavam. Zašto je vrlina biti siromašan? Zašto je vrlina da ja kažem, ma kupila sam za 3.000 i super sam prošla, ili ova dva ministra zapanjeni šta ima da se kupi u supermarketu za 1.000 dinara. Pa gospodo ministri, ništa nema da se kupi u supermarketu za 1.000 dinara, osim tog nesrećnog parizera. Ja mislim da je to baš bio veliki faul ove vlasti, da su hteli da pokažu kako i oni dele sudbinu naroda, ali se pretvorilo u faul. I mislim da naš predsednik već se gubi, ozbiljno preteruje. On sad više ne zna šta je kisela voda sa limunom, a prvo nije znao ni šta je kapućino, pa je zgran u tim novotarijama, pošto je on starovremski čovek. On hoće da se približi toj, da kažemo, najsiromašnijoj ciljnoj grupi, koja ne zna da on čovek pije vina i izgleda, pokazuju neke fotografije, od nekoliko hiljada evra. A plata mu ne može pokriti jednu čašu. Znači, ta hipokrizija, ta stalna potreba da se ljudima kaže treba da živite siromašno, ali to se odnosi na vas, a ne i na nas, mislim da postaje sve očiglednije. Zbog toga, da posvetimo koji minut i toj drugoj strani medalje, jako puno pažnje i sasvim opravdano je privukla i ta informacija o tom nenormalnom broju naših novopečenih milionera. Kažu da stadion mogu da popune 38.000 novopečenih milionera. Tu postoji zavidan broj novopečenih milijardera. Upravo u Novoj ekonomiji Radmilo Marković iz BIRN-a piše o tom basnoslovnom bogatstvu Milana Radojičića, koje je za javnost otkriveno posle cele te nesreće koja se desila, nesrećnog slučaja koji se desio u Banjskoj, i kaže i upozorava kako RTS nije prepoznao važnost svoje teme i svojim gledalcima nije dozvolio da saznaju, sad je on možda pomalo ironičan, šta sve možeš da stekneš kada si profesionalni patriota.
Je li postojao razlog da se to ne pokaže? Vi ste čuli to, to je umanjeno, za to se kaže kuća. Pa, sve je kuća. Što je građevina, ima kuća i kuća, možda je vikendica. Znate šta, ja ne mogu da govorim o podacima koje ne znam. Dakle, ja ne znam koliko sada ima novopečenih milionera i milijardera, ali mislim da će to jednog dana morati da se istraži i da se sazna. Postoje finansijski forenzičari koji to mogu da utvrde. To nije lako, nije jednostavno, procedura nije laka, ali može. I mislim da bi to bilo neophodno, sada citiram samo sebe što je bez veze, ali pisala sam o tome da se mi možemo jednog dana pri promeni vlasti probuditi i shvatiti da zapravo Srbija njima pripada jer su je kupili. Ali i ta se stvar može rešiti, da vidimo odakle je ta imovina, s čim ste vi ušli u 2012. 2013. godinu, s čim izlazite i kako objašnjavate tu razliku. Dakle, načini uvek postoje, ali prosto ovo sada već ozbiljno bode oči. Mislim, meni bode od početka, ali vidim da mnogim ljudima koji ranije nisu verovali sada već počinju da shvataju. I sada da je recimo ovo televizija u koju bi došla ovde i neka druga strana, što ona, nažalost, nije. Verovatno bi se nama reklo, s druge strane, struja je najjeftinija u regionu, hleb je najjeftiniji u regionu, plate i penzije su porasle kao nikada do sada. Evo, sad će penzioneri ponovo dobiti 20.000 dinara. Nova ekonomija piše, benzin je u Srbiji, uprkos pojeftinjenju, i dalje najskuplji u regionu. Jel stoje argumenti koje opet neprestano slušamo? Pa naravno da ne stoje. Kako da vam kažem, prvo, nije struja kod nas najjeftinija. Drugo, mi da smo čuvali elektroprivredu Srbije, kao što smo je uništavali, mogli smo imati jeftinu struju, bar za građanstvo, i drugo, i privredi je to važno, i mogli smo je izvoziti umesto što smo je uvozili i umesto što smo se na ivici provali je zaustavili da potpuno ne uništimo elektroprivredu Srbije. Zašto se to, molim vas, lepo uradilo? Dakle, nemoj samo niko da mi priča zaista o struji. Mi imamo resurs elektroprivredu Srbije, to je strateški resurs ove zemlje i trebalo ga, ako išta je trebalo čuvati, to je trebalo čuvati, što nije slučaj, jel tako? Drugo, vi pričate sad je plata, ne znam, prosečna 700 evra ili koliko, a bila je 300, 400. To ne znači, prvo i tu se ne daju netačni podaci, to ne znači ništa. Pitanje je kupovne moći. Zavod za statistiku je najzad rekao da je plata porasla 15%, ali kupovna moć 0,7. Znači, pitanje je koliko vi za tu platu koju dobijete i penziju možete da kupite. Pri fiksnom kursu evra vama raste nominalno plata, ali pošto vam rastu i cene, Nova ekonomija i o tome piše iz meseca u mesec, vi onda praktično vaš kvalitet života i vaša kupovna moć nije veća. Evo piše sada, utoplite zgrade, smanjite račune. A videla sam puno takvih tekstova na sajtu. Kako da uštedite na grejanju, kako da izaberete štedljivije prozore za stan. Koliko su vama čitani takvi tekstovi? Pa dosta su čitani. Bio je sajam, zapravo dani energetike i investicija u Novom Sadu. I tu su tokom dva dana bili razni paneli o tome. I govorilo se, tu je cela ideja, to je USAID pokrenuo projekat koji smatram jako dobrim, da kućni saveti u zgradama se dogovore, dakle, predsednici kućnih saveta animiraju ljude, da oni naprave izolaciju, da, kako se kaže, utople te zgrade, jer će im se to i na srednji i na duži rok isplatiti. Manje će da plaćaju energente, a bolje će da se greju. Ja stvarno mislim da to, iako je to USAID-ov projekat, oni su to pokrenuli, ali iza toga bi država morala da stane, država koja brine o građanima i koja brine o svom energetskom sistemu. Jer što više se ljudima omogući da utople te zgrade, da promene prozore, da stave dobru izolaciju, više će se štediti energije. Ceo svet štedi energiju. Mi to ne možemo jer imamo stare zgrade, jer ljudi nemaju para i ne postoji podrška države. Mnogo hvala, Biljo, što ste bili kod nas. Hvala najljepše. Biljana Stepanović je bila naša gošća. A idemo mi na sledeću našu priču koja nam dolazi iz Mladenovca.
Vučić je najgori i čija će deca vraćati Vučićeve dugove. To su neki od natpisa koji su se nalazili na jednom automobilu koji je, kako kažu Mladenovčani, uhapšen. Zato je naš Marko Novičić otišao do Mladenovca i razgovarao je sa vlasnikom ovog zaplenjenog vozila. Uhapšen auto. Tako su u šali neki prokomentarisali ono što se dogodilo jednom Mladenovčaninu. Dobar dan. Vi ste gospodin Aćim, je li tako? Ovo je gospodin kome je uhapšen, kako kažu, automobil. Je li tako, zbog čega? Ja sam Todorović Zoran, rođen u Mladenovcu 1961. godine i pripadam pokretu Svetli. Moj automobil je uhapšen da se izvrši provera broja motora i šasije za jedno vozilo Lada Niva koje vredi 1.500 eura. Dok postoje džipovi ovde koji su od 30.000 eura, niko ih ne proverava. A je li zbog šasije ili je zbog nečega drugog? Ne, na mom vozilu, možda nečega što piše ovde? Na mom vozilu su postojale ispisane političke parole koje vlastodržce strahovito nerviraju. Ali Aćim je nastavio da šalje iste poruke. Tačnije, njima je oblepio i svoj drugi automobil. Političke parole svakog dana svojim sugrađanima u Mladenovcu promoviše i ovako. Koje su to parole koje su njih iznervirale? Znači, to su iste parole koje ovde vama pišu. Šta kažu? Da, da. Napisali ste... Mi kažemo, ko je ubio Vladimira Cvijana? Mi postavljamo to pitanje. Ove dugove, sve što ovi prave, recimo sada što su na vlasti, Vučić, ta njegova banda koja pljačka Srbiju, nemilosrdna, ko će da vraća? Čija će deca to da vrate? I od čega će to, gospodine, da vrate? Kada je privreda sve uništena, jednostavno, od čega će da vrate? Strateg političkog marketinga i koordinator inicijative Zeleni presek Stevan Vlajić kaže da bi se moglo reći da je Aćim decenijama najuporniji mladenovački opozicionar. Zoran Todorović Aćim očigledno na neki način predstavlja pretnju lokalnim vlastima ili oni to tako smatraju. On čovjek ima svoje slobodne performanse koje nekima mogu da se sviđaju, nekima ne, ali u svakom slučaju on na to ima pravo. Više puta bio napadnut od strane predstavnika opštine, funkcionera opštine. Ja sam dugo bio u inostranstvu od Francuske do Norveške. Kupio sam 9 hektara zemlje, imam 2 hektara lešnika, bavim se poljoprivredom, ali ne mogu ovo da trpim. Jednostavno, ovo je... U poslednjih 200 godina mislim da u Srbiji nije postojao veći izdajnik od Aleksandra Vučića i ovih naprednjaka. Šta stoji iza odluke da Todorovićev automobil bude zaplenjen, pokušali smo da otkrijemo u policijskoj stanici Mladenovac, u kojoj su nas uputili da se obratimo Ministarstvu unutrašnjih poslova, ali njihov odgovor nismo dobili. Imali smo katastrofu u Duboni Orašju, a na to institucije nisu reagovale, ali su bile vrlo revnosne kada je trebalo da se hapsi Zoran Todorović Aćim ili da mu se oduzima automobil zbog nečega što je krajnje banalno. Pre nego što se odvezao da svoje poruke širi u nekom drugom delu Mladenovca, Aćima smo pitali šta će ako mu zaplene i drugi auto. Neka uzmu. Ja sam ovde, moje jedino oružje je olovka i pisana reč. Podavit ćemo ih sa 3 kapi mastila, kao Jovan Dučić. Marko Novičić, Televizija Nova. Načelnica za obuke i upošljavanje u Kazneno-popravnom zavodu Niš i dugogodišnja borkinja protiv korupcije se nije saglasila sa odlukom uprave da u radni odnos primi osobu koja je po sopstvenom priznanju prikupljala kapilarne glasove za vladajuću Srpsku naprednu stranku tokom izbornih kampanja u Nišu. Svoje mišljenje je iznela javno, zbog toga je suspendovana, a protiv nje je pokrenut disciplinski postupak. Dugogodišnja uspešna načelnica u Kazneno-popravnom zavodu Niš Valentina Krstić otvoreno se suprotstavila zapošljavanju Saše Stojiljkovića. On je preuzimanjem iz Niške gradske uprave početkom jula došao u KP zavod, a Valentina otvoreno kritikovala njegov minuli rad. Zbog toga je suspendovana, a Niški zatvor protiv nje pokrenuo je disciplinski postupak. Imamo slučaj gde je... Saša Stojiljković zloupotrebio subvencije da bi napravio mrežu kapilarnih glasova i na osnovu toga probao da stekne što bolji položaj u novo izabranoj gradskoj vlasti. Kada to nije uspeo, on je to obznanio, odnosno postao takozvani uzbunjivač, izjavio javnosti da bi ga vladajuća stranka ućutkala, ona mu je dala mesto.
Sporne subvencije dodeljene su kada je Saša Stojiljković bio načelnik Niške uprave za poljoprivredu. Tada su više milionske iznose dobile njegova tašta kao i tašta njegovog zamenika. Na osnovu ovih Birodijevih izveštaja, Agencija za sprečavanje korupcije pokrenula je postupke protiv obojice, a direktorat preispituje sporazum o preuzimanju Stojiljkovića iz gradske uprave u upravu KP Zavoda. Epilog se čeka. Ja samo hoću da podsjetim da je predsjednik Republike Aleksandar Vučić u avgustu mjesecu izjavio da po njegovim saznanjima, odnosno analizama Ministarstva za poljoprivredu, postoji negdje oko 20.000 slučajeva zloupotreba subvencija koje država daje prema poljoprivredi. Do Gavrilović tvrdi da je suspendovana načelnica istinski borac protiv korupcije, u saopštenju Uprave za izvršenje krivičnih sankcija to negiraju. Njoj se stavlja na teret da je pred kolegama novom zameniku uputila uvrede, dovodeći u pitanje njegov lični profesionalni kredibilitet i da je pritom nanela štetu ugledu uprave. Advokat sindikata zaposlenih u pravosudnim organima, Miloš Vlahović, njen je zastupnik u pokrenutom disciplinskom postupku. Nova rasprava je zakazana za petak, 10. novembra ove godine. Ne razumem zašto se u ovom postupku toliko žuri, s obzirom da lice koje je u ovom postupku označeno kao oštećeno, državni službenik gospodin Stojiljković, koji je sam izjavio u medijima da je skupljao kapilarne glasove za Srpsku naprednu stranku u Nišu i da je bio u tome veoma uspešan, možda isto želi da radi i u kazneno-popravnom zavodu u Nišu. Dok Saša Stojiljković nesmetano radi, Valentina Krstić sedi kod kuće. Nakon okončanja disciplinskog postupka otići će u penziju. Do ispunjenja uslova deli je samo nekoliko meseci. Po oceni Biroa za društvena istraživanja, Valentina je jedinstven slučaj u našem društvu, jer je njen pokušaj zaštite integriteta ustanove u kojoj radi, umjesto nagrade, dobio kaznu. Olivera Saša Kradulović, Niš, Televizija Nova. U nastavku emisije slede ove teme. Hoćemo li ponovo ići kod državnog zubara? A govorimo i o tome kako utiču izbori na rešenje o Kosovu. Među nama smo ponovo. Predstavnici Saveza ekoloških organizacija Srbije upali su na zatvoreni panel u hotelu Metropol Palace, na kojoj su učestvovali predstavnici stranih kompanija, ambasada i Ministarstva rudarstva i energetike. Ekološki aktivisti su bili nezadovoljni time što ovaj skup nije bio otvoren za javnost. Srbija nije na prodaju. Srbija je kompo se! Kako se ovdje skupljate bez domaćina? Gde vam je domaćin? Ko pita nas što je naša zemlja? Da li ćemo da vam damo da radite šta hoćete? Naši Srbije! Naši Srbije! Ambasadori, strani plaćenici, samo da vam poručimo, dok je vreme, tražite svoje pare nazad kome ste dali. Idite odakle ste došli, ovde niste dobro došli, ovo je Srbija!
Ministarka zdravlja Danica Grujičić najavila je da će stomatološke usluge u domovima zdravlja ponovo biti besplatne za sve građane, umesto dosadašnje prakse koja je obuhvatala samo određene kategorije. Cilj je, kaže Grujičić, da se stomatolozi vrate u domove zdravlja, kao i da nezaposleni stomatolozi dobiju posao. Mi smo proverili šta sve ovo obećanje deli od ispunjenja. Overena zdravstvena kartica biće dovoljna za besplatan pregled kod zubara u svim domovima zdravlja u Srbiji, rekla je nedavno za jedan portal ministarka zdravlja Danica Grujičić. Na ovaj način će besplatne stomatološke usluge biti dostupne svima koji imaju overenu zdravstvenu knjižicu, ali će i mnogi nezaposleni stomatolozi dobiti posao. Da bismo to realizovali, radimo na promeni zakona koji će to omogućiti. Ne verujem ja nikom ništa, samo u sebi verujem. Ako kaže da će biti, onda će to biti jako lepo. Ne verujem u vlast, dok se sve ovo ne smeni, ceo znači sistem, ne verujem. Sve trebaju pare, tako da čisto sumnjam. Mislim da je to predizborno obećanje. Nižu se obećanja, ali i zablude. Naime, kako nam je objasnila naša sagovornica, građani nisu upoznati sa svojim pravima i veruju da im je zdravstvo potpuno dostupno jer je sve besplatno. Međutim, ništa nije besplatno jer plaćamo osiguranje. Upravo ta zabluda plodno je tlo za prazna obećanja resornog ministarstva. Kad uzmemo u obzir sve to, šta je onda značila ova najava ministarke? Kako ste vi shvatili? Kao jedna politička izjava da ćemo očekivati, da treba da očekujemo, a moje pitanje je zašto baš sada da očekujemo te vrste usluga i da ih nazovemo besplatnim, kada one prvo nisu besplatne, drugo one su predviđene po propisima da ih pružaju zdravstvene ustanove na primarnom nivou zdravstvene zaštite. O školovanju stomatologa, ali i njihovoj poziciji na tržištu rada iz ličnog iskustva govorio nam je doktor Nikola Busarac, koji je iz državnog sektora nakon 10 godina bio prinuđen da pređe u privatnu praksu zato što nije mogao da napreduje. Stoga je ne mnogo optimistično pročitao ministarkinu izjavu. Ja sam pročitao sad u silnim ovim reakcijama na ovu rečenicu ministarke da će se raditi nekakav novi zakon o zdravstvenoj zaštiti, pa pretpostavljam da će i u okviru toga biti nekako sagledan i položaj stomatologa, odnosno lekara, i njegovo napredovanje u struci. Koliko bi novih zubara trebalo zaposliti, kako nabaviti dodatnu opremu i koliko bi to sve koštalo, ne znamo. Ali zato znamo da je tajming ministarkinog obećanja vrlo simptomatičan. Ocenio je naš sagovornik iz Pokreta za zaštitu potrošača. Mislim da je nelogično da se takve izjave daju neposredno u vreme izborne kampanje. Se daju nevezano za ono što je nedavno usvojeni budžet u kome bi trebalo da su predviđena sredstva za povećan obim zdravstvenih usluga, koje sigurno trebalo bi za najveći broj korisnika da budu besplatne, ali objektivno mi nismo u poziciji da svi korisnici mogu da koriste sve zdravstvene usluge, uključujući i stomatološke. Ovu uslugu na teret Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, tvrdi ministarka, do sada su koristila deca, trudnice ili stariji od 65 godina. Anita Ikanović, Televizija Nova.